Zašto? Neću, imam obraza, brate. Da je to pravoslavac ne cinkari nikog. A oni zločini za koje su ličeni? Pa kakvi zločini, bre, ajde nemoj da pričati. Ne smatrate izdajnikom? Pitam. Ne biste? Heroja nikad ne bi prijavio nikom. Nikad. Ne, Zašto? zato što ne bi. Zato što mislim da on je ratni zločinac. I da Haški tribunal samo sudi Srbima i da je sve to montirano protiv srpskog naroda. Tu Ratko Mladić živi ili? Pa ste ga vidjeli? Sad sam ja došao i za 3 godine dolazim. A za njega ja bi dao glavu. Ja bi volio da idem u Hag, da mene tam suču da jebu nego takvoga Srbina. Jeste ga upoznali lično? Pa jesam dolazio 2 puta ovdje. I? A fini Šta ste pričali? Pričalo o budućnosti. Šta trebalo? O Ratku Mladić. Ne čuje deda. A i jok ne čuje. Ne znamo mi o tome ništa. Lijepa sestra, dobro bilo da ti ne tražiš ovdje u ovoj planini. Znaš? Što? Pa fino, nije ti to zadatak. Evo kuće, preko. Ko je ova žuta? Ja, žuta, je sad snimaš. Ja malo nazad. A možda spava sada. Opstali smo na našim ognjištima. Iako je na nas ovoliko malo koliko nas je bilo, nasrnulo nažalost skoro pola međunarodne zajednice. Narode, vojsko, za našu sudbinu srpsku samo možemo biti odgovorni mi. I dok nas ima, branit ćemo i odbranit ćemo naše grobove i naša ognjišta. Iskazani su jedinstven heroizam, hrabrost i vojnička umešnost. Brojni primjeri heroizma, patriotizma, vojničke časti i profesionalizma, svim palim i živim herojima Srbija i srpski narod treba da se ponose, poštuju i slave. Oni su osvetlali obraz Srbije. Uvek ćemo se sećati naših palih drugova i nositi ih u srcima, zadivljeni njihovom hrabrošću i zahvalni za nesebičnu žrtvovanje za našu Srbiju. Oni su umirali da bi Srbija živela i Srbija će živeti. Ja sam branio narod moj i moju zemlju. Ne ubijam sada ni u Libiji,